porodica Ćosić iz Ravnog sela naveliko se godinama bavi ratarstvom. Iako 200 hektara svake godine obrađuju, u zadnjem delu dvorišta uvek je bilo stado ovaca, tek toliko da se ima za sopstvene potrebe. Međutim, protagonista naše priče, gospodin Milenko, donao je odluku 2009. da kućni budžet dodatno osnaži. I te godine kupuju prvo stado od 40 umatičenih ovaca koje je jako brzo donelo novu razvojnu energiju u njihovo domaćinstvo. Mi smo imali priliku da li da biramo između Cigaje i Wittenberga, a ipak smo se odlučili za Wittenberg. Vrlo su rasa koja je adaptirana na ove naše uslove. Našu hranu uglavnom i proizvodimo sa svojih parcela i njiva. Nismo imali nikakvih nekih većih problema što se tiče i ishrane, prilikom ishrane, a i prilikom jagnjenja i njihovog odgoja. Da bi priču dodatno unapredili, nakon decenije rada u klasičnom ovčarniku, nedavno su izgradili novi, koji je brzo pokazao da se može bolje i lakše baviti ovčarstvom. Kad smo imali stari objekat, ranili smo na nekoliko mesta, pa smo imali tu, sve to bilo, što kaže ono, prema štapa i kanapa, primitivno. Bilo je svega, bilo je juginuća, ovca, malo mesta, ugazi, jagnje. E, međutim, onda smo ovaj objekat napravili, on je 32 sa 16,5 metara dužine. Napravili smo ga po savremenim, pratili smo neke ljude koji su tamo na zapadu pravili te ovčarnike i nama je bio ovaj kapacitet otprilike za 200 komada. Mi više ne ulazimo, kod njih imamo hodnike i brzo ih nahranimo. Dobiju ujutru silažu, dobiju senažu, detelinu i dobiju kabasto, kukuruz, ječam i zob. To se sve uradi za sat vremena. Nisu jedini benefit osetili Ćosići, već i njihove životinje. Tamo kad su se gurale, onda su sama sebi puno pojeli. Evo sada vidite ovde kad su ovome, ne znaju prosto šta da rade, imaju dosta prostora, komocije, ne guraju se više za hranu. Ali još uvek se jako su halave na hranu, pa trče jedna za drugom. Ovaj ovčarnik nije jedini novitet na gazdinstvu. Odnedavno su naši domaćini počeli da razmišljaju kako da budu produktivni kada je u pitanju proizvodnja hrane za ovce i po svemu sudeći pronašli su način. Mi smo bili prošle godine u Poljskoj, kupili smo presu Poljsku za ovo, pa smo tamo videli da ljudi, pošto nemaju dosta sunčanih dana u Poljskoj, oni koriste jednu parcelu za dve žetve. U stvari, i onda oni seju raž, tako smo i mi ove godine posejali smo raž. Ona se kosi negde u aprilu, sredinom aprila, i iskoristit ćemo da ranije hibride kukuruza sejemo na istu površinu, gde ćemo dobiti i zrno i kukuruza silažu sa iste površine. Kupili smo tamo i njihovu mašinu koja strečuje detelinu, tako da više ne čekamo da se detelina kosi i čeka da se suši 7 dana, tada ona gubi najviše svoj kvalitet. E onda mi detelinu pokosimo u toku dana, uveče je baliramo i uveče je strečujemo. Sve u praktici za jedan dan uradimo. Dodatni vetar u leđa ovoj bačkoj porodici dunula je Republika. Sredstva pristigla iz državne kase značajno su unapredila njihovo poslovanje. Država nam je jako puno 2019. zašto su se dobili smo povraćaje za sve mašine koje smo kupili. Kupili smo telehender ovaj mali za balet, on se u stvari zove manipulator stajnjaka. Kupili smo traktori novi, uzeli smo tu ovu veliku balerinu, tu što kupi detelinu veliku, uzeli smo roll presu. Uglavnom su sve mašine kupili nove da bi sebi olakšali posao. S obzirom da su svi preduslovi za uspešnu farmsku priču ispunjeni, na Ćosićima je ostalo da jačaju genetiku. I to predano rade. Mi uglavnom nabavljamo dobar priplodni materijal ovnova. Imamo, jedan nam je došao kao jagnje, on nam se jako svidio jer mu je otac i majka su došli iz Nemačke. Evo sad taj ovan stvarno se pokazuje kao vrhunski i onda smo shvatili da treba da kupujemo dobar priplodni materijal muški. Imamo mi tu četiri ovna, baš vrhunska ovna, gde nabavljamo uglavnom to je iz Srbije, to su nekadašnje farme, sam kompas poreklo od tih farmi i jako su dobri ovnovi. Gospodinu Milenku najveća podrška u tamburaškom orkestru Kajino Farmi su sinovi Filip i Igor. A jedan od njih je nedavno doživao neprijatnu situaciju iz koje je mogao da izvuče pouku da se ovnu, makoliko god ga poznavali, nikada ne okreću leđa. Mi smo imali jednog dvogoca koji smo kupili u Brenovcu i jako je bio miran i pitom. Dok nije došao, i on je imao dve godine, kad je napunio dve godine, mi smo ga pustili priplod. I verovatno on brani svoje stado i Filip, on je bio miran jako. I Filip je ušao komodno kod njega i videli ste na snimku kako je prošao, kako je on brani svoje stado taj ovan. Ali jako dobar ovan, mi ga nećemo skloniti bez obzira što je agresivan.
Mladi Filip, absolvent na poljoprivrednom fakultetu, imao je dosta sreće. Prošao je samo sa upozorenjem i snimkom koji služi kao lekcija svim ovčarima. A Ćosići nastavljaju da rade vredno kao i do sada i vođeni sopstvenim iskustvom u ovčarstvu imaju poruku za one koji se tek upuštaju u tu avanturu, vođeni sve boljim podsticajima koji stižu sa adrese državnih institucija. Bez ulaganja u ovčarstvo ne može biti napretka. I to ljudi moraju da shvate. Znači, ali moraju da shvate, ljudi kad počinju misle da mogu da kupe najbolje stado. Ne mogu. Oni moraju stvarati stado ako žele da se ozbiljno brave ovčarstvom. To mi već 12 godina stvaramo stado, primarno stado, ali i ulažemo puno jako u njih. I kažem da to ljudi moraju shvatiti, da nije to tako jednostavno kao što izgleda na papiru. Čuli ste našeg domaćina. Ozbiljno radite na unapređenju genetike i stada i sigurni smo da rezultati neće izostati, baš kao ni kod naših Ćosića.